Kažu da je Vojka u svojoj istoriji ideala najviše muzičara i u ovom sremskom selu sa 5000 stanovnika se ponose time što već 6 decenija neguju rock muziku. Prvi sa desne strane ti je deda Brane, pa onda sam ja, pa deda Braca, on je pokojni, pa deda Žilac, on je bubnjar, ovo su 3 gitare, to ti je pravi bend. 8. razred osnovne škole bili smo, svirali igranku na školskoj igranki, organizovali, vidi, osvojili nagrade, vidi knjige koje smo sve osvojili, to su sve prve nagrade koje smo mi osvojili za naš nastup. Evo tu smo poređali sve, nagrade su bile u obliku knjiga. Koje ste instrumente svirali? Imali smo 3 klasične gitare i bubnjeve. Buban je bio tako što je bio jedan dovoš i jedna činela, to je garnitura. Skraćena garnitura. Da, ali sve funkcionisalo. Ovako svom unuku Dušanu priča Dušan Lazić, jedan od najstarijih rokera u Vojki, dok sedi u društvu svojih drugara muzičara, najstariji i najmlađi vojački roker. Sviram kontrabas i klavir i najviše volim da sviram. A da li voliš ovako da slušaš kad ti deda priča kako je to bilo nekad? Da. Šta si naučio danas? Pa naučio sam da je deda svirao gitaru i da su ovi njegovi drugari svirali 3 gitare, a ovaj jedan bubnjar. U sastavu koji je profesor Branko Rakočević zvao Zlatni Čerpići, sa Lazićem su još svirali Branislav Kovačević, Sava Miljuš i Žikica Ilijin na bubnjevima, dok je vokalni solista bila Anđelka Mali. Prema sećanjima, prve gitare su u Vojku stigle 1962. godine i tada počinje vojačka istorija rock muzike koja traje do danas. Tamo negde 1960. godine, kad sam ja trebao da pođem u 6. razred, u Čortan su dolazili neki Beograđani i svirali gitaru. I to se meni svidilo. I ja kad sam došao kući, ja sam uzeo metlu i počeo da udaram u metlu. Moja pokojna mati kaže, pa šta je to? Gitara. I ona se raspita, žena seljanka, raspita se uvijek i ko ima gitaru. 2 čovjeka su u to vreme imali, neki Nikola Kovačev i Jugoslav Bugarski. I ona pita tog Nikolu da li kako može da se kupi gitara. Kaže, ja imam 2, jednu polovnu i ovu bi prodao. I ona kupi tu gitaru meni. I sad mi se vraćamo iz škole, ja i moji drugovi, i ona kaže meni, pogledaj tu, kaže, u dnevnoj sobi, na stalu šta ima. Kad ja pogledam gitaru, kada sam vidio Eiffelovu, ja se oduševio. I kaže, čeka, Nikola ti je rekao da ideš kod njega da ti pokaže nešto. Prve one akorde i šta ja znam. I ja sam otišao u tom putu do njegove kuće, jedan pokojni moj drug, Braca Miljuš, kaže, gde ti ideš? Pa idem, rekao, kočka Nikola, da mi pokaže nešto na gitari. Pa i moj tata ima gitaru, ja nisam znao. I on dođe i ovaj čovjek nam pokaže pesmu na bregu kuće male, ali je bio nešto bolestan i ode tamo u bolnicu i nije se ni vraćao, umro je kasnije i šta ja znam. Međutim, što je interesantno, ja i Braca, ja sam imao radio Kosmaj i mi pustimo, nedeljno bila neka emisija u 9 sati, mi pustimo rock, u to vreme su bili uglavnom instrumentalni šedozi. Skinemo malo, skinemo, ne možemo. I onda on ubedi svoju babu, koja je bila vojni penzioner, da mu kupi gitaru i da mu kupi gramofon. I onda smo mi tog gramofona skidali pesmu u to vreme. Bile su Bele strele, oni su skidali sve pesme od Beatlesa, recimo, što ja znam. E, to su bili ti naši prvi početci. Međutim, ja kad sam pošao u ekonomsku školu, tamo sam upoznao Klipu Svetozara, on je svirao u Baronima, posle. A pre toga mi smo imali orkestar, 65. godine smo osnovali orkestar Klire. Tu je bio Saša Petrović, bubnjar, bio je Zlatko Feldi, bas gitara, bio je Klipa, solo gitara i ja sam bio ritam gitara. I svirali smo svake subote i nedelje u Sokolskom sadašnjem domu. Pola mi, pola Bačimeda svirao slovačke pesme, tako da je bilo i jedno i drugo. To su bili, uglavnom su tada bile instrumentalne stvari, mada je bilo i poneka i pesma i tako. Pa to je bio vid zabave glavni za omladinu. Znači, igranke,
su bila glavna zabava za svu omladinu. Tu se dečaci sretali i devojke i uz muziku sve je išlo lakše. To je bilo 67. 8. godine osviranje. Od Beatlesa i Rolling Stonesa, mi smo paljbino osviranje. To. I kad smo bili na Getirade u Grubincima, mi smo osvojili kao drugo mesto, a nismo nas pustili sa bine, jer morali smo to da stalno mi sviramo. Niko, a bilo je 18 orkestara grupa. Samo mi, Vojčan. E to je to bilo to vreme i to paljevina bila. Jeste li imali još neku grupu u kojoj ste svirali? Ovde, 73. osnovali smo Narcise. I Narcise su koliko dugo trajali i dokad ste vi svirali? Narcise su trajali par godina, nisu dugo trajali. Posle smo 2000. godine osnovali još jednu grupu, Vremeplov. Da, i ona je trajala nekoliko godina. I sad mi se neki su umrli, a sastanemo se mi ponekad i tako malo sviramo i to je to. Samo uki sam bio jer sam slušao tu muziku kako su oni nekad svirali i to sam ja zavolao. Jer otac mene je naučio tamburu na radio stanici bio. I ja sam onda zavoleo tu muziku, tu zabavnu, tu i rock grupu. I onda sam to naštimo, baspim na gitari i to zamolio mamu da kupi gitaru, otac, i tako smo to počeli sami. A u vojsku sam onda učio note sa Terezom Kesevim, što je pevao čovjek, i to od njih sam naučio te note i to sve. E kasnije, posle to sam, kad sam došao iz armije 71. godine, očeo sam na igranku, ali kad sam vidio nema više od toga ništa, onda sam prešao opet na tambure i svirao sam u Skadarli i tako nastavio svoj život. Sticajem okolnosti, moj otac je svirao gitaru i naravno trudio sam se uvek da se nađem sa drugarima koji slične ambicije imaju i brzo smo se našli i tako je počelo. To je čitava istorija, ovde možete vidjeti postavku. Ovi momci su se baš lepo potrudili pa su postavili stare fotografije. Tu je zaista puno ljudi prošlo. Ja ne znam da li su oni vodili neku statistiku. Bilo bi zanimljivo nabrojati bukvalno i doslovce sve ljude koji su se jednom bar popeli na pozornicu sa gitarom ili nekim drugim instrumentom. Ja nemam te podatke, ali verujem da postoje. Lepo je meni, kada ovo je meni, je to posjećam se na mlade dane. Ima jedna grupa koju sam i palio da su oni posle nas najbolja grupa, a to su odavde iz Vojčana. Miljušev sin i njegova grupa. Tradicija negovanja rock muzike nikada nije prekidana. U pojedinim porodicama se nastavlja već treću ili četvrtu generaciju, a jubilej je bio povod za rock veče pod nazivom 60 godina rock muzike u Vojki. Uz izložbu starih fotografija i starih muzičkih instrumenata. Prvi deo večeri je svirao bend iz Mačvanske Mitrovice, a drugi je pripao domaćinima VKV i Vojka Ekspres. Nekad kad je postao stari dom kulture, pa tako u pauzama smo nastupali. Ja nisam menjao ime benda, Vojka Ekspres i ostalo, to je onako kao lokal patriotski, ali nije i to, nego nekako mi zvučilo ono, generacija sam čitali crtane romane, western romane, pa ona western slova i rock muzika, pa Vojka Ekspres, ono, u tom nekom je šta ovi što slušaju negde sa strane, ne znaju gde je Vojka, tako da to nije bitno da li je, kako da kažem. Ima dosta, nije tendencija bila lokal patriotska, to sam teo da kažem, ali navikli smo se na to pa ne menjamo. Prošlo je dosta članova, u početku moja ritam sekcija su bila Ilin Petar, nekad je bio i vaš kolega na radio televiziji, Perica Ilin, svirao je bubnjeve, bas gitaru, moj drugar, stari, nažalost pokojni je, Siniša Čortanovački Čoča. Prvo smo bili u trojki, pa se onda malo bend proširio, uveli smo još jednog basistu,
Željko Čupavi smo ga zvali, pa još jedan Željko pevač, pa imali smo poslije još jednog pevača iz Nove Pazove, Branka. I tako smo nastupali, onako vokalno-instrumentalna muzika, dok nismo odlazili u vojsku. Tada se tu bend polu raspao i onda smo nastavili poslije ja i Čoča i Marić, Bokojni je isto bubnjar, Bog da mu dušu, osvirao je sa dosta bendova. Onaj neki novi primitivizam je tad bio popularan 80-ih godina, folk rock i tako dalje. Čak je tu bio jedan pevač, Željko Bogdanović, moram ga pominjem. Narodnjacima se bavio, ali pevač, ono, amater, poslije i profesionalac, bio je prvi u Sremu. Tako smo svirali taj neki repertoar, nevrozni poštar, onako, folk rock u tom nekom prelaznom periodu. E onda, pauza velika je bila, pa čak Mužović Vladimir, Dile, on je agronom iz Stare Pazove, bio je član benda jedno vreme. On ima neki punk glas, ali uklopili smo se u taj neki repertoar. I posle Vojka Ekspresa nastavili smo baviti instrumentalnom muzikom, meni se priključili ritam sekcija braća Topići, Miroslav i dalje svira bubnjeve i Toma pokojni svirao je bas gitaru i svirali smo instrumentalnu muziku. Poslije je Tomu menjao Ljubinko Lazić, naš, da kažem, jedini profesionalni proslavljeni muzičar. Ovaj bio je dugo godina član benda. Da, zbog njegovih obaveza i tako dalje, ponovo moj novi basista je Topić Tomislav. Ne, Topići se provlače. A bubnjevi su bile Miletić, sad je prošao, dobar bubnjar. Sad nam je trenutno Špira, Raduljica Mirko, dolazi iz Beograda na probe, stari jedan bubnjar, profesionalac. I on voli tu vrstu muzike. Ja sviram bubanj u VKV-u, u njemu sam od osnivanja, znači od prvog dana, znači 5 godina traje bend trenutno, ali kažem, tu su bile različite postave. Uglavnom domaći rock, na tome se baziramo, sa engleskim baš nešto ne stojimo najbolje, pa tako da ne sviramo stanaj stvari, ali eto tako, domaći rock je uglavnom. Sviramo tako neku malo šaroliki repertoar, ali to, kako da kažem, sad je to možda malo popularno, etno, rock i tako dalje. Prošlo je to i nas, ili onaj, ne želimo baš da budemo ni etno band, nego onako etno jazz rock, to je nekako. I dalje instrumentalnu muziku, mada ne kažem da ćemo stati na tome. I moj stariji sin, Aleksa Kućijače, svira drugu gitaru, tako da u toj nekoj postavi održavamo, negujemo taj, kako je, tradiciju. Inače, eto, to traje od 84. godine. Mi smo prvi, da. Prvi. Meni niko nije svirao u porodici. Igrali su folklor i ja sam igrao folklor i onda eto tako i posle sam počeo da sviram. Šta je presudilo? Šta ja znam, kod mene je presudila, ja sam prvobitno svirao harmoniku, sad sviram klavijaturu u ovom bendu, prvobitno sam svirao harmoniku, a presudila je ljubav prema toj nekoj folklornoj muzici. Znači, ja nikada nisam svirao harmoniku da bi tezgario, da bi uzimao pare od toga. Ja sam stvarno svirao harmoniku jer sam volao folklornu muziku. I to je ono što je bilo presudno kod mene. Niko pre mene u porodici nije svirao. Na moju veliku sreću i sin i čerka su nastavili. Sin je srednja muzička škola, čerka je osnovna, pa sad Bože zdravlja. Kod vas neko nastavlja? Pa ne nastavlja, ali su završili osnovnu muzičku školu, tako da nisu izrazili želju dalje da nastave, ali dobro, imaju to neko znanje. Osnovno. Ali vi svirate i dalje, volite muziku, ostajete u ovom svetu rock muzike? Da, pa verovatno dokle god budemo mogli, da. Nemamo nameru da odustanemo. Deo sam ove organizacije već 20-ak godina, a sviram trenutno u grupi Vetrovite vile. Od postanka do danas. Nisam ni u jednoj drugoj svirao. Mi već 15. godina organizujemo u februaru rock večer, nekad i sad, gdje okupljamo bendove koji su svirali u Vojki. I sad smo rešili da je tu negde 60 godina od prvog benda u Vojki koji je napravljen, oformljen, svirao. I onda smo rešili da to na neki način obeležimo, jer smatram da to malo ko može se pohvali time. Pogotovo u selu sa 5000 stanovnika. Mi sviramo sebi, tako da nema uopšte dalje, nama je najviše na probama. Pa onda ako tu ima još neko, super, ako ima i više, još bolje. Ali svirali smo mi i pored
3-4 hiljade ljudi. Ovo je meni pre jedno 7-8 godina možda. Pozvali su me, svirali smo neki koncert zajednički posle onih poplava. Pa to se svidelo nekim organizatorima i pozvali su me, kažu ćete budete ne pred grupa, nego svirate zajedno sa Atomske slonište, Bruno Lagner. A ja sam njih kao klinac slušao satima, mislim, svirali smo taj repert. I tako smo mi bili glavno veče, subota, odsvirali jedan, da kažem, deo tog repertoara. Pre 3-4 hiljade ljudi došli smo kao profesionalci. Sećam se jedne zanimljive priče s tobom pre nekoliko godina, kako je to bilo sa nabavkom žica za gitaru. Da, ma naravno, pa to je već priča takva da nismo imali da kupimo nigde žice, nego smo kupovali na kalemu i onda se taj kalem razmota i napraviš od tog napraviš žicu. I takve smo imali instrumente koje danas klinci koji počinju da sviraju ne bi svirali jer nisu ni za što. Ali to nas nije ništa sprečilo da mi nastupamo sa takvim instrumentima godinama. Jer jednostavno nije bilo instrumenata. I ako ih je bilo, bili su užasno skupi. Tako da sad se to mnogo vreme promenilo. Sad imaš šta god hoćeš. Ko hoće da nauči da svira, može da nauči sam sebe na YouTube-u gledajući nauči da svira bez problema. Mi smo imali problem sa skidanjem pesama, problem sa... Još smo mi napredovali u odnosu na naše roditelje, mi smo imali kastofan. Pa se mogu si da vratiš koliko hoćeš puta. A oni su skidali sa Radio Luksemburga i sa ne znam kojih radio stanica. Jednom nedeljno je išla neka emisija i onda oni koliko čuju, pa sledeće nedelje opet i tako dalje i tako. Parcijalno su skidali pesme i onda možda zavisi na čega je to ličilo na kraju krajeva. Ali dobro, to je sve bio deo tog nekog života i njima to apsolutno očigledno nije smetalo da se bave muzikom. Što se tiče izložbe fotografija, uspeli smo da sakupimo priličan broj fotografija. Ko je šta uspeo da pronađe, to su nam doneli ti stari muzičari pre svega. Ko je šta uspeo da pronađe, to su nam doneli, uvećali i napravili smo tu izložbu. I starih instrumenta ima još, ali malo ljudi ne vole da daju, jer ne znam, plaše se, otkud znam. Tako da to je jedan deo instrumenta koje imamo starih, od jedna gitara iz 70-ih godina, jedna iz 60-ih, jedna iz 50-ih, tako da imamo instrumenta onako baš rariteta. Verujem da je tu ostalo dosta još fotografija koje postoje u selu, ali nismo uspeli da dođemo do njih. Ali ima i dosta nekih do koje smo došli i koje stvarno pokazuju da Vojku to neko vreme je stvarno bila ne bliska u ono vreme stare Jugoslavije, nego je bila Evropa, nije bila mnogo brža od nas tada. Jer ima ovde, videli ste fotografije, ne znam, iz 77. godine, gde apsolutno izgleda kao da je bijelo dugme. A u stvari su tri čoveka iz Vojke koje su isto tako obučene išli u prodavnicu i šetala centrom, to se jednostavno nosilo ovde kod nas. Ovo veče i ovakvi nastupi, kako na to gledate i koliko često svirate? Pa mi imamo neke svirke po tako nekim klubovima tu u okolini. U principu moje lično mišljenje je da ovo što se dešava večeras, da bi to trebalo mnogo češće da se dešava. I nažalost to se samo u Vojki dešava, to bi po meni trebalo da se dešava po svim mestima u opštini, jer mislim da naša opština je izuzetno bogata kada je rock muzika u pitanju. Prvo čudna stvar je tada, sinoć smo sedeli i računali nešto, otprilike svakih 10 godina se pojavljivo nov band, mlađi. Tako da smo uspeli da prebrojimo maltene sve muzičare, ima stvarno, stvarno mnogo roditelji, deca, unuci i tako dalje. Znači, po tri generacije ima koji se bave muzikom i to rock muzikom. Što je opet jedan kuriozitet. Najstariji rokeri su mi spomenuli Miljuša, jesi li ti od onih Miljuševih? Da, ja sam sin od tog Miljuša kojeg su oni pominjali. Ja sam nastavio tradiciju bavljanja muzikom u našoj kući. Moj otac je svirao i pa jedan od prvih, apsolutno jedan od prvih muzičara i prvih rokera u selu. Posle su svirali, pravili su tamburaški orkestar, bilo je znanje i manje, bilo je raznih događaja je bilo, ja sam nastavio, sad ćemo vidjeti da li će neko od moje dece da me nasledi, vidjet ćemo.
ima interesovanje. U nekom periodu je bilo ovo stvarno selo roka i bilo je, kada smo počeli recimo da pravimo organizaciju rok večeri, mi smo tada, mislim, imali 6 aktivnih bendova iz Vojke koji sviraju rock muziku. E sad je to došlo, ali opet imamo neka 3-4 benda gde su uglavnom svi iz Vojke ili negde su pojačani sa jednom ili dvojicom, ali uglavnom su svi iz Vojke, tako da još može da se kaže da slušamo rock muziku ovde. Negde oko 50 ljudi je sigurno bilo uključeno aktivno u sve to. I ima još sigurno 50 koji su bili bliski svemu tome, iako nisu svirali, ali su bili stalno tu, pomagali, tako da jedno stotinak ljudi je uključeno bilo za sve ove godine. Postojalo je stvarno jako teško da se svi pobroje i da nekog ne bi zaboravio, ali postojali su lideri, postojala je Baraka 5B, postojala je, ne znam kako, ima par bendova koje ne znam uopšte kako su se zvali, a i dalje su aktivni. Vojka Ekspres, Mića, naš drug i njegov bend Vojka Ekspres postoje već 30 godina. Lideri postoje 40 godina. I tako dalje, i tako dalje. Ne možemo se baš pohvaliti nekim velikim nastupima, zato što i sami znate da je rock muzika malo došla u neki zapećak dešavanja i svega. Ne vidim neki razlog zašto je to tako, ali verovatno su i muzičari malo sami krivi. Malo nema kvaliteta, malo ovog onog, zato sve to i ne funkcioniše. Mi ovo što radimo, radimo iz ljubavi za svoju dušu, što bi se reklo. I ako nađemo neko ko će da nas sluša još bolje, kao što vidite, poseta je odlična i svaki put bude dobro posećeno. Mladi su sad nekako otuđeni od toga svega, gledaju samo te mobile i šta ja znam, ali mislim da treba da se vrate muzici. Muzici ipak vodi, što kaže, u unutrašnjem skladu i veseli ljude. Događaj ispred Vojačkog doma kulture je pratila brojna publika, ne samo iz ovog sela, već i iz susednih. Upravo onako kako je bivalo nekad, pričaju stariji, kada se na igrankama u Vojki okupljalo i do 500 posetilaca.